čuj. Nova škola na asfalt, stigla je maturi, Napoleon Može Bugi, kaže da vas rastori. Može slučajno da pomisliš da jači si, nemaš ti pojma šta su prvi gangsteri. Svaka moja rima, normalno da brajtuje, či dovoljamo prvo da naučiš pokrete. Nemoj da me nerviraš da ne bi bilo sve kite, vadi se iz džepa na pod. Može, kaže ma.